Nemanja Marković iz Banja Luke, 23 godine. Donesite mi pramenjene kose u postelju. Aldino, i sad me po tebi poznaju. Ništa nemam, osim tu želju posljednju. Ovdje je Nemanjin drugar, dobrodošao. Hvala. Da osjeti miris njena jastuku. Osto sam je željen u životu. Kao Tarzan da peva. Da osjeti miris njena jastuku. Osto sam Osto. Je željen u životu. I kako ćeš sad sa ovim delom da se izboriš, dečko? I sad me po tebi poznaju, i sad me za tebe pitaju, na dlanu mi tvoje ime čitaju, zbog tebe živog me sahranjuju, na dlanu mi tvoje ime čitaju. Zbog tebe živog me sahranjuju. Da, prošla je ta balada, ne znam koliko vam zadovoljan time, žiri onako, rezervi se. Da, vjerovatno je. E sad Boston Behar probeharao. Poslednja šansa. Pa sad me tu prilika da nešto pokaže. Kad on peva ovako. Pa to je za jednu klasu bolje, sigurno. Jeste, a? Da. A ovdje neki grb se desi. Da, ima taj problem sa trebom, pa. Kelner vino natoči, da pijene oči, ne gledaju više u nju. Od večera znam srca, zajedno nisu, razdvojeno put putuju. Boston Behar probeharao, mene život razočarao. Svuda Behar na nju miriše, a ja ustiže. Užas! Boston Behar probeharao, mene život razočarao. Svuda Behar na nju miriše, a ja ustiže. Šta je sa š? Š! Malo car, malo sluga, malo sreća, malo tuga, a ljubav ostaje. Ovo moje ludo srce nikad nije znalo da slaže i da zakrije. Boston Behar probeharao, mene život razočarao. Svuda Behar na nju miriše, a ja ustiše. Boston Behar probeharao, mene život razočarao. Svuda Behar na nju miriše, a ja ustiše. Jedno da. Hvala tebi, pevao nam je Nemanja Marković iz Banja Luke. Koliko godina imaš? 23. Da, lepo, mlad, ali evo, da. Samo jedna podrška od Dragana Stojkovića Bosanca, nedovoljna, sve znaš, pravila su ti jasna, ali čućeš verovatno nešto konstruktivno, pa vidjet ćemo sad. A šta tu da pričamo, mislim? Pa možda nešto. Meni je ovo previše nekako klupski. Kafić, kafić. Nije mi bilo prezentno, nije mi bilo takmičarski, nije mi bilo scenski. Pa prva pesma nije valjala uopšte, mislim, ajde. Nikako nije valjala. Drugu i da progutamo, ali prva nikako. Da, nema potrebe što kaže Snežana da ga sad ne bušimo. Ne, nisi prošao i to je to. Nemanja, nisi bio dobar. Nisi bio dobar. Nemanja, ja sam tebe odabrala videći nešto u tebi što mislim da je bilo zasluga nekakva da ideš u drugi krug. Verovatno si malo hendikepiran činjenicom da se ovo sve izdogađalo, da su ovi kandidati prošli koji su jako dobri. Opet ovo. Dakle, jedna grupa koja je
objektivno vrlo jaka. Malo smo i ti i ja u dogovoru nekakvom odabrali, ovo su mi recimo jako niski tonaliteti sad. Baš mi to djeluje da je nisko. Da li si trebao neke druge pjesme odabrati, da li ovo, ali ja mislim da ti nisi dečko samo za jedan glas. Žiri je tako odlučio, ja ti želim svaku sreću, mladci. Pa da je dobio i dva glasa, pozdravi ništa, Banja dobio, Luku, to je to. Žao mi je da je to tako. Druga pesma ti je bila bolja od prve, to da znaš, prva nije valjala uopšte i doviđenja. Bravo Popoviću, bravo, tako je. Sve najbolje, pozdrav, srećen put, pozdrav za podršku u backstage-u, a mi idemo dalje jer nam je ostalo još jako malo, nećete verovati koliko. Živeli.